nisu imali više jastuka. Jaj! I čukoša! I zeleno isto! Da, samo onaka. Jaj, što je to? Ma vidi! Pa Boga, što je top ovo! Da, šta ti je to? Jaj, baš ovo! Samo ne za to pa da se stavi. Onako na to. Pa, ispod ovako da zavrčem. Da. I ovo, ali nije imalo više. Osmomartovsko. Jaj, šta je se... Vidi skoro... Pa isto. Ali nije bilo više. Ja sam u dva. Što je top, što je dobro, ovo ide da, ekstra. Ja, znači, ekstra ide. Ja, to zosim, a? Da. Hvala. Baš je slatko. To je lepše nego cvijeć. Da. Pa nismo, gledali smo šta ima. A gde ćemo ovu, ali? Ja mislim tamo. I s obzirom da je danas 8. mart, imali ste priliku da vidite šta je Jovana uzela mami, imat ćete priliku da vidite šta je mama uzela Jovani. Ništa. Aha, evo ispred kuće mi poštarka, komšinica mi saleće poštarku. Ovo je Jovana, tvoje menjakine. E sad, danas je kakav dan? Sad sam tako ustala, ne zamerite mi na ovakvoj paci. Danas je 8. mart. Dobro. Što ne idemo nigde, Jovana. Dijano što sam ružna ovako, brate. Nisi ružna, sad si ustala bela. Najbolje što sam uživo. Pa nije čudo što ti ljudi kažu da si lepši u životu. Nešto sve mi zapliči, da kod imam 300 kila, brat. Pa zato što mi je kamera na ovom efektu. Pa kao? Pa da, šta ima vezi? Ove, ništa, Dejan izlazi novi ovaj, kako se zove? Fortnite. Fortnite, tako da će on igrati, to je, a do tada će svirati kako ja igram. Kakav nivo stresa na ovdje, kada si... Nemojte da snimati. Nema. Jovana dobije takav nivo stresa da je to neverovatno. A ja ću da vam kažem da odete na hype. Štim opet. Nemoj, pa slatko je ovo, aj. Ja sam rekla, igram kako ti si. Da. Igram kako ti si. On sad igra kako ja sam. Da. Nema veze. Ne, to si. Snimit ću vam Dnevni boravak, a pre toga hoću vam kažem da odete na hype YouTube. Imate moje emisije. The Cast. Tako da nemojte da propustite to. Danas je 8. mart, dan žena, inače Jovan je svaki dan 8. mart. I danas ćemo Jovana i ja da pravi... Jovan... Da, ja igram igricu, a Jovana će da... Ne, pravit ću večeru. Ne, dopušteno mu je da igra igricu, taj, tu novu, zato što će danas morati se da radi što ja kažem. Bravo. Tako da... Ali pravit ćemo večeru, ne idemo nigde. Da. Kupit ću... Mi nikad ne idemo nigde. Ako, hoće da nas nađe iz moje kući. Dođite slobodno. Dođite, tu smo mi. Realno. Tako da... Ide dvije kući ispod. Da, ili smo kod Niđa, te i nađe. Tako da, kući smo, pravit ćemo neku večeru, nešto ćemo mi da muljamo ovde. Generalno ne idemo nigde, Jovan je svaki dan 8. mart i onako ko će da ide negde, može ide i sutra ako se bude išlo. A danas ne može da ide nigde zato što smatram da je ovo zloupotreba današnjeg dana, jer ako je dozvoljeno čitave godine, i ona sad kao, ona sad treba da bude fair i kaže, danas neću baš namerno nigde, zato što zna da će sutra. A mi sad idemo dalje, idemo da kupimo neko cveće, vidjeli ste kako izgleda jastuk, kako izgleda tepih. To je jako lepo. Ovdje će doći zavesa. Lepo je, kako idete struk sa svojim glumkima negdje. Ajde. Evo, Jovana hoće da se požali, ajde. Ja ne idem nigdje, evo sam u komšiluk. A tu ti je najbolje, brate, dragi. Na sigurno se, pa vidiš šta se dešava po svijetu. Ne, nigde. Odo smo, pa se vidimo. Sad ću vam pokažem šta smo uzeli, zato što idemo kod jedne žene. Pomalo je nervozno. Nervozno je, ujutru kad otvori oči, nervozno je dok ih ne zaklopim, a onda sanja, a sanja isto bude nervozno. A tamo gde idemo u kuću? Brate, ja ženi treba kupiti... Srećeno su mrcim ženama.
I ja sam zovek. Ne znam kad će ovdje da izbaci, ali svakako srećam vas u Marci svima, mislim ženama. I eto. A, realno, ženi treba kupiti... Znamo da smo jadu u sadu. Ženi treba kupiti cigare, brate, neće sigurno pušiti cvet, ono. Na seri. Može biti u meni. Sad ću vam pokažem šta smo uzeli. Ovo cveće su za babe. Ovo jedno cveće je za Jovaninu mamu, zato što naravno moram Jovaninu mamu da odvojim, tu ide i saksija i sve. Ovo smo uzeli kući mami isto za tuš kabinu. A ja sam uzeo mami ovaj buket cveća. Znam da će se moja mama obradovati. Ona ovo cveće najviše voli. Tako da, mojoj mami srećan 8. mart. Da bude srećna, mirisna, nasmijana, sita. I to je to. A mi ćemo danas za ručak da pravimo proju. Uzeli smo sir, mozzarelu, gaudu, neki tečni, greko s mlijeko, idemo da kupimo brašna i to je to. I onda nastavimo kući s mamom. A možda ćemo večeras i idemo gdje, za, šta, gdje, a, mami, a, okej. Okay. A mami, umjesto, još cveće, još iz 8. marta dovodim čerku, pa ima li šta ljepše? Ajmo, više da snima. Ajmo, da vam čestita 8. mart, danas je 8. mart. Hvala. Evo ovo ti od nas. Yeah. Da zasadiš, to je sadnica. Ja, što je li? 8. mart. Hvala. Bravo. Ovo je moja baba. O meni nije 8. mart. Njoj, ajo. Ništa. Ništa. To možete da zasadite. O, da zasadite. Da. Izgleda. Sad ću ja to. Ma znaš šta, sad se žderem ovdje nešto. Neštima mi. Ovo je babina Bojanka, baba Boj, ovo je moja Jovana, sad nastavljamo dalje. Hvala, ne treba ti ništa. Ovo je od Đapeta. Sad ćemo, sad sam za cigarama, sad sam za cigarama da vam kažem. E, za 10 dana. Ali on je uzeo, ja došao, on uzeo uske. Isto mi je. A ja uzela široke. Ili ove, ili ove. Zavisi, ove glavno nema. A ovo su sad tvoje. Da. Aj sad snimaj da pokažem ja šta sam uzeo mami. Ajde. E, mami sam uzeo ovo. Evo, ovo je moje mami za 8. mart. Šta je to? Da, kupatilo. Aj, šta je lepo. Gledaj, daj se za ribalje da brišem. Da kuvam, da dinstam. Jaaa. Da, baš je lepo. Mi sam uzeo cveće. Jaaa. Srećan ti dan žena i drago me što ste se izborili za svoja prava. Danas možeš da dinstaš ovo. Hvala diva, si baš danas da smrdim na luk. Pa mama voli, ja sam pričao njima malo pre kako ti voliš luka malo, onako nako s ovo, ono tako da... Jaaa. Kad se dobro najdeš da se okupaš. Divno je cveće, molim te, odloži ga u kuhinu. Znači, Jovana je danas dobila mungos cigare, mungos cigare i ja cigare. Ja kažem, žena koja puši, pa bolje joj kupiti cigare nego cvet, a neće cvet pušiti, druže. Šta na cvetu uvedi? Pa jeste, meni pa čokoladu, čekam da mi David donese ananas liker. Valjda će se setiti. To je to. Ja. Baba tetka, to je mamina tetka od mamine mame rođena sestra. I moja mama je pokupila na dve babatetke moje, to je Irenka i Beška. I mama kada stane ovdje, ona ne može da ne priča, ne može da ne zvoca. Njena zveca 200 na sat. Danas pravimo osmomartovsku proju. Uzeli smo mozzarella sir, uzeli smo ovaj neki sir, uzeli smo ovaj sir, ide mlijeko, uzeli smo greko se za posla, da ćemo i njega ubaciti. I imamo jogurt, pa ćemo sad da nastavimo da pravimo i pokazat ću vam šta sve ide ovdje. Stopi red. Znači ide 5 jaja. Ja ću staviti 6. Ne vjerujem da može da bude nešto loše od jajeta. 3. 4. 5. Nije, 4. 5.
6. Ide ovako. Šolja i pol ulja. A to je prilike sa ovom. Sad ćemo da vidimo dalje. Šolja i po ulja, šolja jogurta, inače ovo je recept od jedne vrhunske kuhalice. Šolja jogurta. Šolja mleka. Prašak za pecivo. I sada ide... Kad se prije zaključamo? Sada ide... 3 šolje kukuruznog brašna i 2 šolje belog brašna. I onda sve mutimo pa ćemo pokazati. Znači 3 šolje kukuruznog, 2 šolje belog brašna i onda mutimo. Opa. Sitan sir sam ubacio unutra i njega sam mutio. A keva vam moleriše, pa struže farbu neku. Dovidno je uprla, brate. Žene. Kad god snimam nešto, mora, ona je, kažem, ćuti bar 2 minuta, ali ne vredi. I Renka mala. To gotovo. Uprala, pomislit će ljudi druga da imamo, da smo kidnapovali nego. E, sad ćemo da ubacimo sir. I... mozzarella i to je to. Mama mi je dala dobru ideju da kaže da mozzarella ubacim sad, tako da ću da poslušam mamu. Uvek slušajte vaše majke. Vidimo se. Malo ovih sam isekao na pola i stavljam. Sad stavljam listove. Ovako. Mi ćemo uzmemo da to nekako uguramo. Biće mi lakše kad se ne snimam, zato što ću to vjerojatno pesnicom da uradim. Ali ćemo ovako malo. Bitno je da mozzarella uđe isto unutra. I to će biti... Ovo ne radite sami kod kuće. Da, ovo ne pokušavajte. Ukoliko nije kod vas, ne postari. Dole imamo pek papir. I ovo onak... kiše. Malo kašljuc, kašljuc. Sad ćemo opet. I to je to. Stavljamo u rernu na 200 stepeni, 220, zavisi kakva vam je rerna. I vidimo se kada bude moja žena uživala za ovaj njen današnji dan. Od sutra, po starom. Red, rad, disciplina. Skočio? Oče. A čuj ovo. Ovo je gotovo. Možda treba da je preokrenem. Sam treba da je okrenem ovako. Gotovo je sad.
Svi da se dobro zapeka unutra. Tako bi se sir. Ma šta se smiješ? Ja volim hranu. Gledaj to. Ovo je nova moderna proja. Tako da, Jovana će danas uživa za njen dan. A sudove ćemo ostaviti, u ponoć će da pere. Zato što je 9. mart. Vidimo se.